dojde. A teď sa teda navzájeme zdravo. Čekaj, ide po tým! Uvek, ako si je Uvek? Dobre, dojde. Ajde, povedať. Netrávalo ništa da Mám čo uci, to mi Ajde, moj kamkarov. Dojde? Dojdi, pate. Još jednu televizoru koji ga nose. Dobro, ajde. Ajde, povedaj. Se pozdravite. Ajde. Da, napravite zdravo sa većinama. Ajde. Ja sam direktor Vara. Ajde, ajde. Možda ranije si. Bravo. Kako je školo tvoj? Neka susjeda, neka... Gostovajte, kaj mi je shodno? Sadi se, ćeš usjediti? Kako se da među ne i među Maja? Sedni, naravno. Ja ideš prvo Stavi u dojete do škole. Znam to će da nećeš šta ne uđe. Aj, Gorina, Pa vi neće vi dojde. Poveri. Blagodara. Daj ci ćete da se stava, ja? Stavim ti ja to pomogam. Nejasne sam čovek za tebe. Verovatno si te prikazni, ja se verovam ni vo sebe. Imam toliko stihovi, tebe da ti objasnim. Probaj da me smeniš, ja sam takov i takov sam bil. Trudi se i vlezi, varaj duša po Ke vidiš možem jaz bez sekogo, a ke preživljam im bez tebe. Sve je toliko poznato, ništa ne promeni. Ti ne možeš da me smeniš, ja sam takov i takov sam bil. I nema način da me smeniš. Ja sam živeo tvoj život sam, bez ljubav i emociji. Nema da me smeniš. I život od nauči, ja sam takov i takov sam bil. Poznao sam čovek za tebe, ja si ti sve toliko različni. Ti si taka čista nevina, a ja zlosrdno sam kravovi. Poznavam ja dobro, slabo pamtam imena. Ti ne možeš protiv toa, ja sam takov
život sam bil i nema način da me smeniš. Ja smo živela ovoj život sam, bez ljubav i emociji. Nema da me smeniš i životor nauči. Ja sam takov i takov sam bil. Čovjek za tebe, ne ti treba ni voson. Da si odideš bez da baraš odgovor. Koga veke nas nema, premnogo je sebu izvor. Ne možeš da me smeniš, ja sam takov i takov sam bio. Super akcija bol Super Dinex od 23. do 24. Tvoje vino černe, na lani četi kupam od pazarstvu od struga. Dođe mi taksaš biro za tako se bar milo. Sonce do... Ajde, ispej. Ne, sonce do ajde dujde. Unjava Sonce čekali me, sočite, ne baraj takva ljubov da premolči me. Ajde, produžimo beše. Odušava, ne baraj tažna pesna, ne si slušna. Ajde, otuša sam šita. Bravo. Nema ti da ti gotovo što je pema Jovanke. Nema ti, nema pa. Nema. Jovanke. Jovanke. Tvoja ta majka mori tebe ne pušta. Kaj mene da dođeš dušo, srce moje Jovano. Evo tak. Milče dušo, srce to me boli, babo, Milka ne mi zbori. Tebe večera me dojde, Milka na drug pojde. Milka na drug pojde, mamo, prokleti dušmani. Milke dušo, srce to me boli, mamo, Milka me mi zbori. Milke dušo, srce.
Ajde, zamara jedna. Majka da Marika dumaša, Marike, čerko Marike, Niko, kerko Đorđija, Đorđija Đorđija. ete potonika ide, Musu svireja, Deseta. paničura. Ajde, Kristina, možda Kristina. Ajde, majčine, dobri gostini, doja. Do majčine, dobri gosti ti doja. Dobar aber ti donesoja, žena ti se do majčine porodila. Ti rodila maško dete. Ajde, Kalinu mu me, be. Čekaj, neki ispred ovog cijelo. Jes do majčine razveseli se. Jes razbudi se. Kalinu, Bravo, bravo. ajde, Kalinu mu me. Kalinu, nema se, nisu majke pevne. Ja ću pevati jedno. Nema. Nazad, nazad, Kalino mome, nemoj da odiš po mene. Kada si imaš malu gareka, neke možeš da ja pomineš. Će se stora, jasmena riba, i kad kraj tebe će dojdam, večno ti prilivam, kraj tebe će dojdam, večno tvoja će vidam. Bravo. Blaguj njome dej čini ace moje ačane. Pušti. A? Možeš me maj pušti govore? Pazi, ona se sobi. Sebelo? Pusti ga tako na kompjuter. Kada pomim? Sam dojiš ovdje te zbiraš, pa meni daj mu ga na hube. A ovdje da vidiš film da igra. Onda će igraš, znaš što me pomeni Marija to. Pomeni. Evo Maja! Maja! Maja, dojdi! Popušti go Ugo, popušti. Pa vaši nije problem, samo ćemo tražiti. Popušimo se ga to. Maja, ne mogu vidjeti. Maja, može! Ajde! Dobro večer, Makedonija! Dobro večer, Saše! Ajde, majka nam Marika Dumača. Da li ste raspoloženi za uštedno druženje? Opet, Maja, ti će se malo. Važi? Stvarno ne možem da verujemo koliko golem brojni ima večera. Ajde! Evo Maja! Djevojte! Kako prođe vreme te kampanje, drugite koncerti se ponazad i prolazat se publikove za scenata. To mi je posebno drago. Maja, si šalje ovdje! Ne daš, oči da mi daš. Kamen, ej! Kaj tebe, kaj tebe? Kada izgokoči se, ako već je ne treba, kazna je. Kazna je, No i kazna je. ovaj život moj, ne baj čovjela, što te ima, zato si rodila, da prostam sve i da zaboravam, niko je kako te
Znači nema pesme što ne znam.